I došlo je vreme da prelistamo štampu u Novom danu, a u gostima nam je novinar Nedeljnika, Branko Rosić. Branko, dobro jutro, dobrodošli. Hvala, dobro jutro. Danas ceo jutarnji program posvećen izborima, izbornom danu, međutim izborna je tišina i evo nama idealne prilike da razgovaramo o kulturi, o pop kulturi. Retko nam se ukaže ta prilika, a vaša je omiljena tema. Da, tada želi više izbore i više predizbore tišine, nema pojma. Preći ćemo vrlo brzo na vaše sjajne tekstove u novom izdanju Nedeljnika, ali pre toga. Dakle, izborni dan, novosti večernje, Srbija odlučuje, 8 kandidata za predsednika, 13. put se bira parlament, nova vlada biće 17. po redu od uvođenja višestranačija, to su novosti na naslovnici. Naslovnica Blica, Srbija, Glasa, birališta otvorena do 20 sati. Građani na današnjim izborima biraju novi sastav Narodne skupštine Srbije, predsednika Republike i lokalne odbornike u 13 gradova i opština. Politika. Na naslovnici Pravo glasa ima 6.502.307 građana. Srbija danas bira predsednika države, poslanike i odbornike. I dakle, to su nova, evo, donosi veliki vodič za izbore u vikend izdanju ovog dnevnog lista. Idete na glasanje? Da. Da. Jeste već obavili to ili ćete posle emisiju? Nisam neki ranoranilac. Mislim, jesam kad dođem u emisiju, ali glasat ću sad, nemam pojma. Sad ono, seti se ovih starih priča, kao ono, očešljaju se srede u buku pa idu na glasanje, kao seći, ja ne znam da li ću očešljati oči, ali vratno ću ići popodne. Popodne izlazite obično? Pa da. Neka to je, dok sam u cipelama obavim ujutru, možda ću i sad ili popodne. Pa ja ću, čim se završi emisija, da se obavi to u jednom cugu obavez. Možda ću ja, evo ja isto. A kako vidite to pravo glasa? Evo, mi smo jutro imali anketu i ljudi kažu to je pravo, ali brojni građani, a uglavnom oni stariji, kažu to je negdje naša obaveza da izađemo i da glasamo. Pa da, negdje pričao sam sa jednom drugaricom pre nekako dana i ona je rekla čak i kad su mi svi odvratni, kad nemam za koga glasam, ja izađem, žene su dobile pravo da glasaju i onda zbog poštovanja prema toj istoriji, tamo da prežvrje, ona će da izađe. Da, da, to je jedna od velikih tekovina, to pravo glasa za žene, jedna od velikih tekovina zapravo narodno-oslobodilačke borbe u Drugom svetskom ratu. Hajmo mi da pređemo na kulturu, pop kulturu, američku kulturu u ovom slučaju, u novom broju Nedeljnika. Kenny menja svet i čini ga boljim. Ove nedelje je Centar za američke studije organizovao Nedelju američke kulture i društva na Filozofskom fakultetu u Beogradu, gde profesori s raznih odeljenja ovog fakulteta drže niz predavanja o američkim herojima, superherojima i antiherojima, kroz koje će dati uvid u širu sliku američke istorije, kulture i društva. I Dubravka Stojanović, profesorka na odeljenju za istoriju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Zatim Oliver Tošković, profesor također na odeljenju za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu i Simona Čupić, profesorka na odeljenju za istoriju umetnosti na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Svi su birali svoje heroje i antiheroje. Neki stvarno postoje, neki su izmišljeni likovi. O kome su govorili? Hajde, pre svega da počnemo od Dubravke Stojanović. Ona bira jednu stvarnu ličnost. Ona bira stvarnu ličnost. Pre svega da kažem da Centar za američke studije na Filozofskom fakultetu pravi svake godine te fantastične nedelje američke kulture i društva, gde je zaista profesori koje znamo što iz medija, što njihovi studenti, što po naučnim karijerama velikim, pričaju o nekim stvarima i kroz njih seciraju američko društvo, američke pojave. Ja sam tako slučajno otkrio, zbog porodičnih veza, te stvari na Filozofskom fakultetu i počeo sam da dolazim kao, plašeći se da ne budem kao ponavljač, tamo su sve mladi studenti, ali mi je izuzetno zanimalo. Recimo, Dubravka Stojanović je pre nekoliko godina pričala izuzetno zanimljive stvari o tim migracijama, o Reaganovom mandatu, o migracijama ljudi iz gradova na periferiji, o srednjoj klasi i tako. I to bude tako zanimljivo. Onda sadašnji dekan Daniel Sinani je pričao o NLO-u. I sad vi vidite, jer uvek je to, za šta je meni, isto me oduševilo njegovo predavanje od pre dve godine, jer uvek imate ili neko podsmevanje ili imate neku fanatičnost. NLO je uvek problematičan kad su takve neki fenomeni. I onda on održao jedno fantastično predavanje o NLO, bez da, naravno, nije se pokazao kao lik koji u to veruje, ali neko koji samo priča o fenomenu, a ne da se tome podsmeva, jer šta bi svim
tim vernicima rekli da to nikad nas niko nije posetio. To je bilo veliko razočarenje. Jeste, a Dubravka Stojanović u ovom slučaju bira Aleksandriju Ocasio-Cortez i to je heroina budućnosti i kapitalizma sa ljudskim likom. Tako je. Ona je to dobro... Zašto je ona nju najviše privukla da o njoj predaje? Pa zato što je ona njoj nova nada. Imamo sve te neke voske. Ona je sama rekla taj nedržavni kapitalizam, ali kapitalizam sa ljudskim likom. To nisu više floskule. Aleksandrija je to besplatno školovanje, zdravstveno osiguranje, što nekad biva problematično u tim nekim društvima. Onda post-pandemija društvo, post-covid društvo, ona to dobro kaže, imali smo taj liberalni kapitalizam i da tržište treba sve da sredi. Imali smo mi i ovde kako kulturu treba da sredi tržište. To znači da bi trebali da gledamo Kursađu u Narodnom pozorištu. Ne može, mislim, nego jednostavno da država nekad mora da interveniše i da koriguje društvo. Nije ona nikakav za čvrstu državu, nego jednostavno to su nove snage kao Aleksandrija Cortez. E, pitali ste i koji su njeni lični američki heroji, fiktivni i stvarni, i zašto? I Dubravka Stojanović tu ne bira jednog, bira grupu ljudi, bira jednu epohu, 60-te. Tako je. Pa to je ono kada smo svi verovali da se, dobro, sad ja da ne bi sebe postario, ali verovali smo kroz taj rock'n'roll, kroz sve to što je dolazilo, kroz bunt, da se svet menja i menjao se, da bi se sve nekako završilo. Nije se srećom još sve završilo, ali se završilo u nekom krajnje besmislenom stanju. Oliver Tošković bira lika iz South Parka i njegovu jednu pravu, jednu tamnu stranu, odnosno tamnu ličnost gospodina Buttersa. I na koji način, kažu, ovo jeste i nije priča o South Parku? Da. Ja sam mislio... Ovo je zapravo priča o naučnicima, kad smo već pomenuli koronu, o naučnicima, kako on kaže, koji su prešli na tamnu stranu. Jeste. I to je sad eksplodiralo baš u doba pandemije. I ja sam prvo mislio da je South Park, a zato su to dobre te tribine. Oni uhvate, bilo stvarno i fiktivno, ličnost objasne stvarni život i onaj aktuelne sve stvari koje se dešavaju u Americi, ali i kod nas. I upravo mi smo imali te YouTube lekare, imali smo antivaksere. Mislim da on to je na pravi način opisao, te naučnike koji su prešli na mračnu stranu. I naravno slikovit je primer lika iz South Parka. Uvek je lepo objasniti ljudima preko tih popularnih likova. Pa da, ali samo što on kaže, za razliku od Buttersovog doktora Haosa, koji je zapravo njegova tamna strana, kome je vrhunac zlobe otvaranje ventila na česmi u komšinskom dvorištu, besmislene tvrdnje poznatih naučnika mogu biti daleko opasnije. Naravno. I on dobro, odlična rečenica profesora Toškovića, kad kaže da smo mi to slušali pravu nauku, Srbija bi bila bogatija za Valjevo. Jedno. I za sve te lekare koji bi nas čuvali. Divna rečenica i za pažanje, naravno. E, ali Tošković za svog superheroja ne bira nikakvog glavnog lika, nego bira Kenija iz South Parka. I baš govori o tome kako su za njega heroji ti neki ljudi nevidljivi za najveći broj ljudi, vidljivi za uzak krug ljudi koji, kao u ovom slučaju gde u post-covid epizodi South Parka Kenny pokušava da reši sve to su heroji, pa makar kaže i na jedan dan. Da. Čovek, u stvari lik koga bezbroj puta ubijaju i on se bezbroj puta ponovo pojavljuje. Da. Ima onu rečenicu, oh my god, they kill Kenny, you bastard. Pa divan njegov opis Kenija, u stvari isto to prebacivanje na stvari života, u stvari spasit će nas Keniji, ti obični mali ljudi koji zaista menjuju svet za razliku od ovih glasovitih. A koji je vaš omiljeni lik iz South Park? Ja sam South Park, Niste... Gledao sam, ali nikad se nisam toliko udubljivo. Uplašeno sad da kažem, mnogo sam se prepoistovićivao nekad sa Homer Simpsonom. E, ali Simpsons i South Park, to su dve animirane serije na koje se bezbroj puta pozivamo kada komentarišemo stvarne događaje na globalnom nivou. Pa kažu, Simpsonsi su predvideli sve. Jesu. A u South Parku imamo divnu karikaturu, odličnu, savršenu, preciznu karikaturu, ali bukvalno svih pojava koje su nas zadesile. Tako je. Mislim da su to neke dve serije koje su, ne kažem, promenile, nego rekle sve.
Nekako si dobio društvo posle svake epizode poistovećujući se sa nekim stvarima. Iako je sve karikirano. Uvek je to karikirano i Disney je odabrao kao život. Verovatno bi bilo zanimljivije da gledam Paju Patka nego nekog službenika američkog. Nešto je zanimljivo da Patka govori, nego nekako sam brže pamtio. Govorit ćemo posle malo i o banalizaciji političke korektnosti koja se često bavi serija South Park, ali pre toga Simona Čupić, profesorka na Odeljenju za istoriju umetnosti na Filozofskom fakultetu. Scarlett O'Hara na ispitu. O čemu ona predaje? Ona predaje o toj junakinji Scarlett prohujala sa vihorom. Mi znamo da u cancel kulturi su došle preispitivanja svih filmskih i književnih tekovina. Naravno i ta najčuvenija južnjačka lepotica. Tu su i mami, one čuvene figure, onih punih crnkinja, služavki. Sve to danas ide na čistilište pop kulture. I zanimljivo da ti posljednjih godina upravo na tim predanjima Filozofskom fakultetu su bili secirani svi ti koji su postali nepodobni. Čak i jadni Dumbo, o kome sam i ja pisao, gde je i on postao problematičan i uopšte ta politička korektnost pretvara se u neku potpunu glupost, bar za mene, ja govorim u svoje ime, u nešto što će, ja verujem, žestoko iznervirati ljude. I kao ono Tarantino kad je vratio pušenje u film, pa su toliko, sad imamo te anti-pušačke kampanje, čak i u skandinavskim serijima gde svi inspektori moraju da zapale cigaretu, čak puše u gradskim kućama gde ne može ni u... Puše tamo gde i u stvarnosti ne puše. Nemo da. E, kad smo kod te banalizacije političke korektnosti i do čega ona dovodi zapravo do lošeg uticaja na suštinu tog pojma, dodela Oscara. Da. I naslov vašeg teksta o 94. dodeli nagrade Američke filmske akademije, There Will Be Blood, a Will sa asocijacijom na Willa Smitha zapravo. Prvo ste pisali o tome kako ne ustajete više noću da pratite Oscara. Da. I zašto ne ustajete više noću da pratite Oscara i svega toga može onako da se čita šta zapravo mislite o takvoj nagradama tog tipa, o iskrenosti samih događaja. Ali naravno, sve vreme ponavljate kako ništa toga ne bi trebalo da utiče zapravo na slavu i na vrednost ovogodišnjeg dobitnika, ovogodišnjeg laureata, to je film Kod. Da. Oscar ima problem sa tim, sa gledanošću. Naravno i ovaj program bi trebao da bude gledan ili ne gledan. Otkud znam, svi smo mi sada, mi smo priželjkivali i oduševili se tehnologijom. Naravno nismo ludisti, obožavamo sve što je došlo u kompjuter i to, ali onda je to negde i nametnulo te merače, popularnost i gledanost i ovo ono. Sad da ne gnjavi mnogo, Oscar kao ceremonija je negde verovatno u nekom procepu, nekom traženju da je možda preživela forma, a onda sama ceremonija, a onda živimo u nekom vremenu gdje ide pandemija, pa Ukrajina, pa Will Smith, pa ne znam šta će biti sljedeće nedelje. Jednostavno to kao onaj flipper kugle, samo i stara se odlazi, dolaze novi događaj, a treba stalno držati pažnju. I sad meni je, imamo baš tu političku korektnost. Imali smo i napade kao sad će ove godine dobiti LGBT, sad će ove druge godine dobiti i Afroamerikanci, pa će, sad su krenuli i na Kodu, kao da li je to isto prema neko danje, kao osoba sa hendikepom, tako gluposti, jer on je već sad pod prismotrom Oscara na neki način, kao ko će ove godine dobiti. Međutim, oni koji su pogledali film, svi kažu, apsolutno zasluženo. Apsolutno zasluženo i to je nekad dvostruko, pa prvo divni i divan film, a drugo kao sam filmsko-industrijski komentar, da on dolazi iz neke nezavisne produkcije, uvek se slavi kao kad je Parazit korejski pobedio, dolazi iz neke druge zemlje, pa pobedi sve, a ovo kao neke nezavisne produkcije, mada je ona već sad ogrnuta i tekako moćnom produkcijom, kao pobeda. Ali postaje sve naporno i onda imamo jedne strane, kažem, tu političku korektnost, da to sve se izniveliše, da sve bude kako treba, a ovde imamo neku preagresiju u posljednjim tim ceremonijama, pa i ovdje bilo raznih prozivki gdje sediš. Meni dosta bilo banalno i smešno, ali eto, kao Cameron Diaz, kao Selassie na stolicu, pa ovaj pomera, pa prozivanje
lepotica mladih Leadi Kaprija, sumnjičavost prema njegovim ekološkim stavovima. Nekako mi sve bilo na tragu nekoj skandal ceremonije. I onda prilazi Will Smith i udara taj šamar Chrisu Rocku, gde Chris Rock ostaje onako u mestu da sedi i nikakvo obezbeđenje ne prilazi. Publika kao začuđena. Niko neće više verovati Will Smithu kao aksiom junaku kad ima dlan od papira. Sa tim zamahom... Mogu je da ode na glasanje, slobodno, posle tog šamara. Da, a kakav osjećaj? Meni je bio nekako jedan transfer blama dok sam to gledala. I meni isto. Kažem, nisam ustao zbog... Ni da sam znao da će biti nešto da bi ustao, ali eto, kako se zove... Kad sam gledao, isto sam imao transfer blama. Ono mi je bilo... Pozorišna šamarčina. A pre nego što su se uključile kamere, razgovarali smo o tome kako je moguće da najveća serija svih vremena, Sopranosi, nikad ne dobije zaslužna priznanja ove nagrade i negde se i vi tu osvrćete u tekstu na sve to. Šta to govori uopšte? Pa da su nagrade, naravno, da prave čuda i pomažu tim delima, ali možda i ne. Možda kako sad živimo u sve kraćem nekom... Pa to je i problem s Oscarom. On nema sad taj film koji se čak seća se pre onih titanskih borbi, kao da li će da uzme Scorsese Taksista, pa uzme Rocky. Mi nemamo... Evo sad da nas sad pritaraju ko je dobio pre 4 godine Oscara, mi ne bi imali pojma. A mi znamo šta je... Nije sad ovo nostalgija, nego jednostavno imali smo te... I tako su bile i te televizijske serije, ti udari Sopranos protiv Zapadnog krila. I ja se sećam, tad sam još bio... Mladi naivan. Šta nisam, nego sam bio mlad i mogo sam da ne spavam. Pa sam gledao da li će dobiti i Sopranosi i ono dobije Zapadno krilo. A sad vidimo, posle svih ovih godina, šta su Sopranosi, a šta je Zapadno krilo. Kako je serija Zapadno krilo nije ostavila nikakav trag u odnosu na Sopranose, koji su promenili potpuno... Serija svih vremena. Serija svih vremena. Čitank. Da. Dogovorili smo se da jednom prilikom napravimo ovde temu jutra o seriji Sopranosi i držim vas za reč da ćemo to uraditi. O čemu ste pisali u kolumni ove nedelje? U kolumni sam mislio sam da li ovo, ono, znao sam da će izborni broj. I onda baš po Oscara gledao sam Genesis, gledao sam oproštajni koncert Genesisa u O2 areni u Londonu. I posebno pažnji šta ste vraćali kada njih trojica izlaze? Kada odlaze. To mi je bilo... I to je baš nasuprot Oscara. Oscar koji mi je bio sav izveštačen, patetičan, dosadan. Kako se zove, oproštaj Genesis je bio pravi. Onako kad njih trojica i Phil Collins koji je turneju otpevao sa stolice, ide sa štapom i nikakve tu nema patetike sad da ga stari drugovi predrže, nego oni odlaze svaki u svoj život, ostavljaju ovog sporog koraka da dođe kad dođe. Ali počinjete šta je rekao Collins na početku, a time i završavate, i to mi je interesantno, evo sad ćemo na to da se nadovežemo, pa da zaokružimo nekako ovo o čemu smo pričali. Kažete, ovo je poslednja stanica naše turneje i to je poslednji nastup za Genesis posle višegodišnjeg nastupa. Svi moramo da dobijemo prave poslove, to kaže Phil Collins na tom koncertu. Vi kažete na kraju i nekako u ovom izbornom broju, izbornom vikendu, pada mi na pamet da su Genesis samo gledajući jugoslovensko-srpske godine prevalili karijeru od Tita još u formi i završili je 7 dana pred aktuelne izbore na kojima su većine stranaka ljudi koji će možda tražiti ili nikada neće tražiti pravi posao u ponedeljak. Da. Tako je, to sam ja uvijek mislio, pogotovo kod nas, ali sad moram da ćutim do sutra. Da, ćutim do večera su 20 časova, do kada traje izborna tišina. Nekom drugom prilikom ćemo o tome, šta se... O ljudima bez posla. A realno i sada ne možemo da govorimo o tome jer ne znamo kakvi će biti rezultati, a ne dozvoljava nam ni zakon. Međutim, negde u ovom tekstu osvrćete se i na to kako, eto, bogati ljudi izgovaraju ovakve rečenice, a zapravo žive u svojim dvorcima i... Šta je to? Jedan pokušaj da se približi običnom čoveku? Pa možda. Ili jednostavno? Ali jednostavno možda kao trenutak šale Phila Collinsa, eto, došao da se našali na onom fonfajrontu sa čitom karijerom, kao tražit ćemo posao. Naravno, Genesis su se vratili u svoje zamkove, ali ono što bi rekli, krenuli smo sa tim izborima, naravno, ovo nam je naša borba dala, mogu su rekli Genesis, sve su pošteno zaradili svojih 10 prstiju. I hoću da vas pitam sada za kraj o vašim herojima, antiherojima, o fiktivnim i o izmišljenim. Ili ih imate?
Da. O fiktivnim i o stvarnim sam htjela da kažem. U stvarne sam odavno skidao sa zidova. Ja nisam dio šalim se. Imao sam... A kad kažete Amerika, ko vam je? Ko vam je pa ja sam ono, sad će svi ovi koji tako su predani stripovi reći ja ova budala kao voli taj, ali ja sam ostao na onim Luno Magnus i svim tim Tex Willerima i komandant Markovima. Mm-hmm. A što ja znam, nešto se uči tu i o poštenju. Voleo sam, mislio sam da strast prema cigaretama i kafi da potiče od Texa Willera. Kada onako posle napornog dana ne ode u penziju, ali ode... sedne pa skuva kafu, ona puši se i mislim da sam bio sklon tome još iz stripa. Rosso, Superman ili Batman? Batman. Batman? Da. Meni Deadpool. Da, super heroj, anti-heroj sa ljudskim osobinama. Mnogo hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Štampu smo listali sa Brankom Rosićem, novinarom Nedeljnika. Vi ostanite uz Novi dan, trajemo sve do 11 časova. U fokusu su nam naravno izbori u Srbiji, izborni dan.